kažu da sindikat ne sme da se meša u uređivačku politiku televizije. Ovo nije uređivačka politika. Ovo je manipulacija ljudima, ovo je protiv zakona. I za to moraju kad tada odgovaraju. Evo im ovde kamera, neka puste ako su snimili da je neko napao njihove novinare. A nemaju nikakve snimke. Ovo je čista laž i manipulacija. Pogledajte kako izveštavaju drugi mediji u okviru radio televizije Vojvodine. Samo prvi program i web redakcije izveštavaju na ovaj brutalan i odvratan način. Sram ih bilo zbog toga. Ovo nije njihova televizija, ovo je vaša televizija. Vi je plaćate. Ja radim na ovoj televiziji zato što me vi plaćate, a ne ovi što lažu i manipulišu. I sutra ću da dođem ovde da radim i pogledat ću ih sve u oči i samo da vidim da li će neko nešto imati protiv da mi kaže. Sram ih bilo! Ovde ima mnogo poštenih ljudi koji znaju da rade svoj posao, ali im oni to ne dozvoljavaju. Od maja meseca prošle godine 5 do 6 ljudi sprovodi ovde neku uređivačku politiku koja nikome nije jasna. Ovo nije javni medijski servis, ovo ne znam šta je. Ljudi, ne dajte ovu zgradu, ovo je vaša zgrada, vi je plaćate i plaćate te ljude koji rade unutra. Ne plaćate te ljude koji vas lažu, koji manipulišu vama i hoće da vas zavade. Protiv koga? Sram ih bilo. Moraju da odgovaraju zbog ovog cirkusa. Pozdravljam sve moje kolege hrabre novinare koji imaju hrabrosti da izađu na ulice i da se bore za svoje prava. I moram samo još jednu stvar da kažem. Hvala onim malobrojnim medijima koji prate stvari koje ne prati većina medija u ovoj zemlji. I još jedna stvar. Sutra svi da kupite dnevni list Danas. Nemoj da neko nije kupio! I pogledajte u 22 sata Vojvođanski dnevnik, da li će biti izveštaja sa ove vaše današnje šetnje. Čisto sumnjam, ali bih voleo da se varam. Pozdrav ljudi!